Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Današnji segment 3 minuta za književnost. Još jednom ćemo posvetiti romanu Lovac u žitu Jeroma Davida Salingera. Nismo vrlo često slavili neke stvari na ovom kanalu, ali mislim da bi sada to mogli da uradimo, zato ću vam pročitati duži deo ovog romana kao jedan bonus video, kako bi zaokružili celu priču o lovcu u žitu i imate i jedan kraći odlomak iz ovog dela, tako da nadam se da će vam koristiti. Čitam prevod i izdanje izdavačke kuće LOM, s tim što ću neke reči malo prilagoditi savremenijem žargonu, jer se u romanu zapravo radi o doživljajima jednog tinejdžera koji ima 16 godina, o tome kako se on sukobljava sa svetom oko sebe, kako ga doživljava i kako na neki način pokušava da se u njega uklopi, iako to nikako ne može sebi da dočara taj lažljivi svet odraslih, da tako kažem. Dakle, evo romana. Nemojte zaboraviti da je ovaj roman štampan 1951. godine i iako se smatra klasikom, on gleda na život perspektive tinejdžera iz onog doba, dakle, nadam se da ćete moći da se na neki način povežete sa njim, iako su problemi tinejdžera i mladih u savremenom svetu sasvim drugačiji i mnogo složeniji. Ako vas stvarno zanima sve ovo, verovatno ćete prvo hteti da saznate gde sam rođen, kako je bilo moje bezvezno detinjstvo, šta su moji radili u životu pre nego što su me dobili i još masu takvih gluposti ala David Copperfield, ali nisam baš raspoložen da se upuštam u te stvari. Kao prvo, sve mi je to dosadno, a drugo, moji bi se momentalno oduzeli kada bih ispričao nešto ličnije o njima. Prilično su osetljivi u tom pogledu, pogotovo otac. Dobri su i sve, ne kažem, ali stravično su osetljivi. Uostalom, neću sad da vam pričam čitavu svoju autobiografiju ili tako to. Ispričat ću vam samo ono ludilo kroz koje sam prošao oko Božića, pre nego što sam ozbiljno propao i morao da pređem ovamo da se malo oporavim. Mislim, to je ono što sam pričao DB-u, a on mi je brat i sve. Živi u Hollywoodu. Nije daleko od ove rupe, pa mi skoro svakog vikenda dolazi u posetu. Vozit će me kad izađem, možda sledećeg meseca. Nedavno je uzeo Jaguara. To je onaj mali engleski bolid što ide 300 na sat. Koštao ga je jedino 4000 Sad je pun para za promenu. Nekad nije bio. Bio je samo običan pisac dok je sedeo kod kuće. Napisao je onu fenomenalnu knjigu priča Tajna zlatna ribica, ako slučajno niste čuli za njega. Najbolja priča u njoj je baš Tajna zlatna ribica, o nekom klincu koji ne da nikome da vidi njegovu zlatnu ribicu jer ju je kupio za svoj novac. Stvarno me oborila. Sad je tamo u Hollywoodu, DB, prodao se. Ako išta mrzim u životu, to su filmovi, bolje da mi ih ne spominjete. Počeo bih od onog dana kada sam napustio Pensy Prep. To je škola u Edgerstownu u Pensilvaniji. Verovatno ste čuli za nju. Videli ste bar reklame ili tako to. Reklamiraju je u mali milion časopisa uz obaveznu sliku nekog dase na konju koji preskače neku ogradu. Kao da se u pensiju po ceo božji dan samo igra polo. Ja nikad nisam video nekog konja čak ni blizu tog mesta. A ispod slike tipa na konju uvek piše još od 1888. oblikujemo dečake u briljantne, oštroumne mlade ljude. Priče za malu decu. Teško da oni ikog oblikuju više nego u ma kojoj drugoj školi. Nisam upoznao nikoga u pensiju ko bi mogao da se pohvali kako je briljantan, oštrouman ili tako to. Možda dvojicu, a i to je pitanje. Verovatno su bili takvi i kad su dospeli u pensiji. Sve u svemu, bila je subota. Dan ragbi meča protiv Saxon Halla. Od toga se pravio čitav cirkus u pensiju. To je bio poslednji meč u godini i očekivalo se da izvršiš samoubistvo ili tako to ako stari pensije ne pobedi. Sećam se da sam oko 3 popodne stajao čak na vrhu brda Thompson kod onog idiotskog topa što je hara u ratu za nezavisnost i svuda.
Odatle se video čitav teren po kome su jurcale obe ekipe, cepajući se na sve strane. Tribine nisu bile tako vidljive, ali lepo se čulo kako navijaju, bučno i svi u glas za Pensi. U suštini se čitava škola osim mene skupila tamo, a piskavo i jadno za Saxon Hall, jer su gosti retko dovlačili svoje ljude. Na ragbi mečevima nikada nije bilo mnogo devojaka. Samo su maturanti mogli da ih dovode. Jeziva škola, kako god okreneš. Voli mesta gde bar možeš da vidiš po neku devojku s vremena na vreme, pa makar se one samo češale po rukama ili izduvavale noseve ili se samo kikotale. Bilo šta. Selma Tarmer, kćerka direktora škole, pojavljivala se dosta često na tribinama, mada nije bila baš neka za kojom bi se čovek pomamio. Ipak nije bila loša. Sedeo sam jednom pored nje u autobusu iz Edgestown-a, pa smo kao odvojili neki razgovor. Dopala mi se. Imala je veliki nos i nokte izgrižene do krvi i nosila one sulude lažne grudi što štrče na sve strane, ali budila je neku simpatiju. Dopalo mi se što ne guši čoveka pričam o tome kakva je sila njen otac. Verovatno je znala koliko je taj kreten dvoličan. Stajao sam gore na vrhu brda Thompson umesto dole na tribinama, zato što sam tek stigao iz Njujorka sa mačevalačkom ekipom. Bio sam im kao neki menadžer. I jaka stvar. Otišli smo tog jutra u Njujork na mačevalački dvoboj sa školom McBurney, ali nije došlo do dvoboja. Ostavio sam mačeve i opremu i sve ostalo u prokletom metrou. Nisam baš ja za sve bio kriv. Morao sam svaki čas da ustajem i gledam u onu mapu da bismo znali gde da siđemo. I tako smo se vratili u pensiju oko 2:30 umesto za večeru. Čitava ekipa bojkotovala me čitavim putem natrag u vozu. Komično je bilo u neku ruku. Drugi razlog što nisam dole na utakmici bio je što sam pošao da se oprostim sa starim Spencerom, mojim profesorom istorije. Imao je kao neki grip, pa sam nešto mislio da ga verovatno ne bih ni video do božićnog raspusta. Napisao mi je poruku kako želi da me vidi pre nego što odem kući. Znao je da se ne vraćam u pensiji. To sam zaboravio da vam kažem. Izbacili su me. Nije ni trebalo da se vrati posle raspusta jer sam pao iz 4 predmeta, a nisam baš grejao stolicu ili nešto. Stalno su me opominjali da zagrejem stolicu, posebno oko 3-mesečija, kad su moji bili na razgovoru sa starim Tarmerom, ali ništa od mene. I tako sam dobio nogu. Nisam bio ni prvi ni poslednji koga su šutnuli odatle. Pensi se prilično visoko kotira kao obrazovna ustanova, najozbiljnije. Sve u svemu, bio je decembar, ishladno kao na veštičjoj sisi, pogotovo na vrhu tog prokletog brda. Imao sam samo mantil bez rukavica ili tako toga. Nedelju dana pre toga neko mi je ukrao kaput od Kamelhara direktno iz sobe, sve sa krznenim rukavicama u džepu. Pensi je bio pun lopova. Dobar deo učenika bio iz onih veoma bogatih porodica, ali je Pensi svejedno bio pun lopova. Što je škola skuplja, to je više lopova u njoj, najozbiljnije. Sve u svemu stajao sam i dalje kod tog idiotskog topa, gledao dole na teren i smrzavao dupe, ali nisam baš mnogo pratio igru. Nacrtao sam se tu zato što sam u suštini pokušavao da osetim kako se opraštam i tako to. Mislim, napuštao sam već razne škole i mesta da uopšte nisam znao da ih napuštam. Mrzim to. Nije bitno da li je rastanak tužan ili ružan, ali kad napuštam neko mesto, volim da znam da ga napuštam. Ako ne znaš, još ti je gore. Imao sam sreće. Odjednom mi je palo na pamet nešto što me učinilo svesnim da odlazim bestraga odatle. Slučajno sam se setio kako smo negde u oktobru Robert Titchener, Paul Campbell i ja pikali loptu ispred škole. Dobri su bili njih dvojica, posebno Titchener. Bilo je pred večeru i već dosta mračno napolju, a mi smo svejedno pikali dalje. Postajalo je sve mračnije i mračnije, jedva smo i videli loptu. Ali nije nam se prestajalo, na kraju smo morali. Profesor biologije, gospodin Zambezi, promolio je glavu kroz neki prozor na školi i rekao nam da se pokupimo u sobe i spremimo za večeru. Eto, ako se setim tako nečeg, mogu da se oprostim kad god mi zatreba, bar u većini slučajeva. Čim sam se oprostio, okrenuo sam se i počeo da trčim niz drugu stranu brda prema kući starog Spencera. On nije živeo u krugu škole, živeo je na aveniji Anthony Vane-a. Trčao sam čitavim putem do glavne kapije,
a onda zastao na sekund da udahne malo. Često gubim dah, moram da priznam. Kao prvo, težak sam pušač, mislim, bio sam. Naterali su me da prestanem. A drugo, porastao sam 16 cm u toku prošle godine. I to je razlog što sam u suštini dobio TBC i dospeo ovamo na sve te proklete preglede i tako to. Inače sam prilično zdrav. Sve u svemu, čim sam povratio dah, pretrčao sam preko autoputa 204. Bio je gadno zaleđen i malo je falilo da tresnem. Pojma nemam zašto sam trčao. Tako mi došlo, valjda. Kad sam pretrčao autoput, osetio sam nekako kao da nestajem. Bilo je neko suludo popodne, bez sunca ili nečega i osjećalo se kao da nestaješ kad god pređeš preko nekog puta. Ljudi moji, kako sam legao na zvono kad sam stigao do kuće starog Spencera. Stvarno sam se sledio. Uši su me bolele i jedva sam mrdao prstima. Hajde, hajde, gotovo sam viknuo. Otvorite vrata. Najzad ih je stara gospođa Spencer i otvorila. Nisu imali ženu ili nekoga i uvek su sami otvarali vrata. Nisu baš imali para. Holdene, rekla je gospođa Spencer, baš mi je drago što te vidim. Uđi, dušo. Mora da si se živ smrznuo. Mislim da joj je zaista bilo drago što me vidi. Volela me. Bar mi se tako činilo. Ljudi moji, bukvalno sam utrčao unutra. Kako ste, gospođo Spencer, rekao. Kako je gospodin Spencer? Daj mi tvoj mantil, dušo, rekla je. Nije me čula kad sam pitao za gospodina Spencera, a bila je malo nagluva. Okačila mi je mantil u plakar, a ja sam se kao zagladio kosu. Obično sam kratko ošišan, pa nikad ne moram da se nešto češljam. Kako ste inače, gospođo Spencer, ponovio sam, ali glasnije da bi me čula. Dobro sam, sasvim dobro, Holdene, zatvorila je plakar. A kako si mi ti? Po načinu na koji je pitala, odmah sam znao da joj je stari Spencer rekao da sam izbačen. Dobro, rekoh. Kako je gospodin Spencer? Jel prebrodio taj grip? Prebrodio? Holdene, on se ponaša kao pravi, ni sama ne znam šta. Eno ga u svojoj sobi, dušo. Slobodno uđi. Njih dvoje su imali svako svoju sobu i ostalo. Bili su bar po 70 godina stari, ako ne i više. Oduševljavali su se ipak mnogim stvarima. Na neki nemoguć način, naravno. Znam da ružno zvuči kada se kaže tako nešto, ali ne mislim ništa loše. Samo hoću da kažem kako sam često razmišljao o starom Spenceru, a kad čovek previše mozga o njemu, počne da se pita zbog čega on uopšte živi. Mislim, bio je već sav pregažen i jezivo se držao, a u razredu, kad god bi pred tablom ispustio kredu, uvek bi neko iz prve klupe morao da ustane i pokupi je za njega. Po meni to je zbilja užasno, ali ako misliš o njemu taman koliko treba, a ne previše, ispalo bi da mu ne ide baš tako loše. Naprimer, kad smo neki učenici i ja došli jedne nedelje na vruću čokoladu, pokazao nam je neko prastaro izlizano navaho ćebe koje su on i gospođa Spencer kupili od nekog indijanca u Yellowstoneu. Lepo se videlo da je ta kupovina bila čitav doživljaj za njega. Na to sam mislio. Uzmite tako nekog fosila kao što je stari Spencer i vidjet ćete kako se raduje kao malo dete zato što je kupio ćebe. Vrata njegove sobe bila su otvorena, ali svejedno sam kucao, tek toliko da budem učtiv i sve. Mogao sam i da ga vidim. Sedeo je u velikoj kožnoj fotelji, sav umotan u to ćebe koje sam pomenuo. Pogledao je prema meni kad sam kucnuo. Ko je to, viknuo je? Caulfield? Uđi, mladiću. Uvek je vikao, osim u razredu. To je ponekad moglo i da nervira. Čim sam kročio u sobu, zažalio sam što sam došao. Čitao je Atlantic Monthly, na sve strane vukle su se tablete i lekovi i sve je vonjalo na Viksove kapi za nos. Deprimiralo me, moram da priznam. Ne ludujem baš za bolesnim ljudima. Posebno je deprimiralo što je stari Spencer bio u nekom žalosnom olinjalom bade mantilu u kome se verovatno i rodio. Ne uživam baš da gledam stare ljude u pidžamama i bade mantilima. Uvek se vide njihove koščate stare grudi i njihove noge. Noge starih ljudi na plažama ili negde uvek izgledaju tako bele i ćosave. Dobar dan, rekoh. Dobio sam vašu poruku. Mnogo vam hvala.
Napisao mi je tu poruku pozivajući me da svratim i pozdravim se pre raspusta, pošto se neću vratiti. Niste morali sve to i onako bih došao da se pozdravim. Sedi tamo, mladiću, rekao je stari Spencer. Mislio je na krevet, seo sam. Kako vaš grip, gospodine? Moj mladiću. Da mi je i malo bolje, već bih zvao lekara, rekao je stari Spencer. To ga je dotuklo, počeo je da se cereka kao lud. Na kraju se pribrao i rekao, zašto nisi na utakmici? Mislio sam da je danas taj veliki meč. Jeste, bio sam. U stvari, malo pre sam stigao iz Njujorka sa mačevalačkom ekipom. Ljudi moji, taj njegov krevet bio je tvrd kao stena. Odjednom se strašno uzbiljio, očekivao sam to. Znači, napuštaš nas, a? Rekao je. Da, gospodine, bit će da je tako. Počeo je sa onim svojim klimanjem. U životu niste vidjeli čoveka koji toliko klima glavom kao stari Spencer. Nikad se nije znalo da li tako klima zato što kao razmišlja ili samo zato što je stara dobričina koja ne razlikuje dupe od lakta. Šta ti je rekao doktor Tarmer, mladiću? Čujem da ste se pošteno ispričali. Da, jesmo i tekako. Mislim da sam ostao 2 sata u njegovom kabinetu. I šta ti je rekao? Pa da je život kao neka igra i kako ga treba igrati poštujući pravila. Ljubazan je bio, mislim, nije skakao do plafona ili nešto, samo je ponavljao da je život kao neka igra i sve, znate već. Život i jeste igra, mladiću, život jeste igra koju igraš poštujući pravila. Da, gospodine, znam da je tako. Igra, ma nemoj, to mi je neka igra, ako se nađeš na onoj strani gde su sve sami grofovi, onda je igra u redu, to priznajem. Ali ako se nađeš na drugoj strani gde nema nikakvih grofova, kakva je to igra? Nikakva. Nema igre. Da li je doktor Tarmer pisao tvojima, upitao je stari Spencer. Rekao je da će im pisati u ponedeljak. A ti, jesi li im se javio? Ne, gospodine, nisam im se javio, jer ću ih verovatno videti u sredu uveče kad stignem kući. I šta misliš, kako će da prime novost? Pa, prilično će da ih iznervira, rekao. Hoće sigurno. Ovo je valjda 4. škola koju sam promenio. Odmahnuo sam glavom. Često odmahujem glavom. Ljudi moji, rekao. I to, ljudi moji, često ponavljam. Delimično zato što mi je rečnik mizeran, a i zato što se ponekad ponašam kao da sam mlađi nego što jesam. Tada sam imao 16, sada mi je 17, a ponekad se ponašam kao da mi je recimo 13. To je sušta ironija jer sam visok 189, a imam i sedu kosu. Ozbiljno, na jednoj strani glave desnoj imam na milione sedih, imao sam ih još kao dete. Svejedno se ponekad i dalje ponašam kao da mi je samo 12 godina. Svi to kažu, pogotovo otac. Ima tu istine, ne kažem, ali nije baš sasvim istina. Ljudi uvek misle da je nešto sasvim istina. Baš me briga, u ostalom, samo me ponekad nervira kad mi govore kako bi trebalo da se uozbiljim. Ponekad se ponašam kao da sam mnogo stariji, zaista, ali ljudi to nikad ne primete. Ljudi nikad ništa ne primete. Stari Spencer je ponovo počeo da klima glavom, počeo i da čačka nos. Izvodio je to kao da ga samo gnječi, ali u suštini gurao dobri stari palac duboko u nozdrvu. Verovatno je mislio da nema ništa loše u tome, jer sam samo ja u sobi. Meni nije smetalo. Mada ume da bude neprijatno gledati nekog kako čačka nos. Onda je odgovorio, imao sam čast da upoznam tvoju majku i oca kad su pre par nedelja došli da popričaju sa doktor Tarmerom. Sjajni ljudi. Da, jesu. Baš su dobri. Sjajni. Eto reči koju stvarno mrzim. Lažna je. Mogao bih da povratim kad god je čujem. Odjednom je stari Spencer živnuo kao da ima nešto osobito prijatno, nešto vrlo lucidno da mi saopšti. Podigao se na fotelji i malo se promeškoljio. Lažna uzbuna u suštini. Samo je uzeo Atlantik mantli iz krila i pokušavao da ga baci pored mene na krevet. Promašio je. Krevet je bio jedno 5 cm od njega, pa ipak je promašio. Ustao sam, podigao novine i stavio ih na krevet. Onda mi je došlo da odem bestraga iz te sobe. Osetio sam da mi sprema jezivu pridiku.
Samo po sebi to ne bi bilo tako strašno, ali nisam bio raspoložen za pridike dok udišem vonj viksovih kapi za nos i gledam starog Spencera u pidžami i bade mantilu. Stvarno mi nije bilo do toga. Naravno, počeo je. Šta je to s tobom, mladiću? Rekao je stari Spencer. Rekao je to prilično oštro, bar za njega. Koliko si imao predmeta u ovom polugodištu? 5, gospodine. 5. A koliko imaš slabih? 4. Mrdnuo sam dupe na krevetu. Najtvrđi krevet na koji sam ikad seo. Prošao sam iz engleskog jer sam onog Beowulfa i Lorda Randala radio još u školi u Hattonu. Mislim, uopšte nisam morao da učim, samo sam pisao sastave ponekad. Nije me čak ni slušao. Teško da je ikad slušao kad mu nešto govoriš. Oborio sam te iz istorije samo zato što apsolutno ništa nisi znao. Znam, gospodine, zaista je tako. Niste imali nikakvog izbora. Apsolutno ništa, ponovio je. To me stvarno izluđuje. Kad neko 2 put ponavlja jedno isto, iako si mu odmah priznao da je u pravu. Onda je ponovio i 3. put. Ali apsolutno ništa. Sumnjam da si jednom otvorio udžbenik u toku čitavog polugodišta. Jesi li? Priznaj, mladiću. Pa, prelistao sam ga nekoliko puta, rekao. Nisam hteo da ga povredim, bio je lud za istoriju. Prelistao, rekao je, vrlo sarkastično. Tvoj pismeni je tu na komodi. Prvi na gomili. Donesi ga, molim te. To je bilo vrlo kvarno s njegove strane, ali ustao sam i doneo mu ga. Nisam mogao da ga eskiviram ili tako to. Onda sam ponovo seo na njegov betonski krevet. Ljudi moji, pojma nemate koliko mi je bilo krivo što sam svratio da se pozdravim s njim. Počeo je da barata mojim pismenim kao da je neko govno, šta li. Učili smo Egipćane od 4. novembra do 2. decembra, rekao je. Od svih ispitnih tema sam si izabrao da pišeš baš o njima. Da ti pročitam što si imao da kažeš. Ne, gospodine, bolje nemojte. Svejedno je počeo da čita. Teško je sprečiti profesora kad hoće da uradi nešto. On to jednostavno uradi. Egipćani su bili drevno kavkasko pleme koje je živjelo u jednoj od severnih oblasti Afrike. Ova je, kao što znamo, najveći kontinent na istočnoj hemisferi. Morao sam da sedim i slušam to lupetanje. Baš je ispao kvaran. Egipćani su iz više razloga izuzetno zanimljivi. Moderna nauka još uvijek pokušava da otkrije koje su tajne sastojke koristili Egipćani kada su umotavali mrtvace, tako da im lica ne istrunu tokom bezbrojnih vekova. Ova zanimljiva zagonetka i dalje predstavlja izazov za modernu nauku 20. veka. Prestao je da čita i spustio papir. Počinjao sam gotovo da ga mrzim. Tvoj esej, da ga tako nazovemo, tu se završava, rekao je nekim vrlo sarkastičnim glasom. Nikada ne biste pomislili da tako star čovek može da bude toliko sarkastičan. Osim toga, ostavio si mi malu poruku na dnu stranice. Znam, brže bolje rekoh, da bi ga nekako zadržao pre nego što počne da i to čita naglas. Ali ko bi njega zadržao? Baš se napalio. Dragi gospodine Spencer, glasno je čitao. To je sve što znam o Egipćanima. Izgleda da nisam u stanju da se istinski zainteresujem za njih, iako su vaša predavanja veoma zanimljiva. Što se mene tiče, slobodno me oborite, jer i onako padam iz svih predmeta osim engleskog. S poštovanjem, vaš Holden Caulfield. Spustio je moj prokleti papir i pogledao me kao da me razbiju u ping-pongu ili nečem. Mislim da nikad neću moći da mu oprostim što mi je naglas čitao to sranje. Ja to ne bih naglas čitao njemu, da je on pisao, ne bih ozbiljno. Pre svega, dopisivao sam tu idiotsku poruku samo zato da mu ne bi teško palo što mora da me obori. Zameraš li možda što sam te oborio, mladiću, rekao je. Ne, gospodine, ni u kom slučaju, rekoh. Molio sam Boga da prestane već jednom da me svaki čas zove mladiću. Pokušao je da baci moj pismeni na krevet kad je najzad završio s njim. Naravno, opet je promašio. Morao sam ponovo da ustanem, pokupim papir i spustim ga na Atlantic Monthly. Stvarno je dosadno raditi to svaka 2 minuta. Šta bi ti učinio da si na mom mestu, rekao je. Iskreno mi kaži, mladiću.
Eto, lepo se videlo da mu je baš neprijatno što me oborio. Zato sam počeo malo da ga foliram. Rekao sam mu da sam totalni kreten i sve što ide uz to. Rekao sam da bih identično postupio da sam na njegovom mestu i kako većina ljudi ne zna koliko je teško biti profesor i tako dalje. Klasične žvake. Smešno je, međutim, što sam u stvari mislio na nešto drugo dok sam tako lupao. Ja sam inače iz Njujorka i nešto sam mislio na ono jezerce u Central Parku na južnoj strani. Pitao sam se da li će biti zaleđeno kada stignem kući i ako bude, kuda odlaze patke. Pitao sam se kuda odu patke kad se celo jezerce zamrzne i prekrije ga led. Možda dođe neki tip s kamionom i odnese ih u zoološki vrt ili tako negde. Ili one možda samo odlete. Srećan sam ja u suštini. Mogu da foliram starog Spencera i da istovremeno mislim na te patke. Smešno je to. Čovek ne mora baš da napreže mozak kad razgovara sa profesorom. Iznenada prekinuo me usred tirade. Večido je prekidao čoveka. Kako se osjećaš povodom svega toga, mladiću? Baš me zanima da čujem, baš me zanima. Mislite na izbacivanje iz pensija i ostalo, rekoh. Poželeo sam da pokrije te koščate stare grudi. Nije baš bio neki čaroban prizor. Ako se ne varam, čini mi se da si imao nekih poteškoća i u drugim školama, u Hattonu i Elkton Hillsu. To je rekao ne samo sarkastično, već i nekako zlobno. Nisam imao posebnih teškoća u Elkton Hillsu, rekoh. Nisam baš izbačen, samo sam odustao, tako nešto. Zašto, ako smijem da pitam? Zašto? Pa, duga je to priča, gospodine. Mislim, dosta je komplikovano. Uopšte nisam bio raspoložen da baš njemu objašnjavam čitavu stvar. I onako ne bi razume. Tu uopšte nije bio njegov teren. Jedan od glavnih razloga što sam napustio Elkton Hills je što sam tamo bio okružen sve samim licemerima. Samo što nisu upadali kroz prozor. Naprimer, tu je bio taj direktor, gospodin Haas, najdvoličniji skot koga sam ikad video u životu. 10 puta gori od starog Tarmera. Nedeljom, na primer, stari Haas bi zaredao naokolo, rukujući se sa roditeljima koji su stizali u posetu. Sav se topio od ljubaznosti. Osim kad bi neki učenik imao neke male, stare roditelje komičnog izgleda. Trebalo je videti kako se ponašao prema roditeljima učenika s kojim sam delio sobu. Ako je recimo nečija majka bila onako debela ili priprostog izgleda ili nešto, a nečiji otac jedan od onih što nose odela sa ogromnim ramenima i one kulovske crno-bele cipele, stari Haas bi se samo rukovao s njima, uputivši im svoj ljigavi osmeh, da bi odmah odvojio razgovor od jedno pola sata s roditeljima nekog drugog. Ne podnosim takve stvari. Izluđuju me. Toliko me deprimiraju da bukvalno poludim. Mrzela sam taj prokleti Elkton Hills. Stari Spencer me nešto pitao, ali nisam ga čuo. Mislio sam na starog Haasa. Molim, gospodine, rekoh. Da li ti je zbog ičega krivo što odlaziš iz pensija? Pa jeste, pomalo, naravno. Ali ne baš preterano. Za sad, mislim. Biće da me još uvijek nije istinski pogodilo. Treba dosta vremena da me nešto pogodi. Sada mislim samo na odlazak kući u sredu. Ja sam moron. Zar nimalo ne brineš za svoju budućnost, mladiću? Ma brinem pomalo za budućnost, naravno da brinem. Razmišljao sam malo o tome, ali ne baš preterano, mislim, ne baš preterano. Nije me baš oduševilo što tako govori. Zabrinućeš se ti, rekao je stari Spencer, i tekako, mladiću, ali bit će prekasno. Bilo je kao da sam već mrtav ili nešto. Depresivno je zvučalo. Verovatno, rekoh. Voleo bih da ulijem malo razuma u tu tvoju glavu, mladiću. Pokušavam da ti pomognem, ako ikako mogu. Stvarno se trudio, lepo se je videlo, ali bili smo na totalno različitim talasnim dužinama. Znam, gospodine, rekoh, mnogo vam hvala, ozbiljno, zaista cenim sve to, najozbiljnije. Onda sam ustao s kreveta, ljudi moji, ne bih izdržao još 10 minuta ni da mi se radilo u životu. Stvar je u tome što bih sad morao da krenem. Imam masu neke opreme u fiskulturnoj sali
koju bih morao da ponesem kući, stvarno bih morao. Pogledao je naviše u mene i ponovo počeo da klima glavom s onim stravično ozbiljnim izrazom na licu. Odjednom mi ga je bilo užasno žao, ali jednostavno nisam više mogao da ostanem. Toliko smo bili daleki jedan drugome. I to njegovo stalno promašivanje kreveta kad baci nešto i taj žalosni stari bade mantil koji mu je otkrivao grudi i taj gripozni vonj viksovih kapi za nos na sve strane. Ne brinite za mene, gospodine, rekao. Ozbiljno, sve će biti u redu. Sada samo prolazim kroz neku fazu. Svako prolazi kroz neke faze ili tako to, zar ne? Ne znam, mladiću, ne znam. Mrzim kad neko tako odgovara, sigurno. Svakom se to događa, rekoh, najozbiljnije. Molim vas, ne brinite za mene. Čak sam mu kao spustio ruku na rame. Zar nećeš šolju vruće čokolade pre nego što kreneš? Gospođa Spencer bi bila, nije da neću ozbiljno, ali stvar je u tome što sad moram da krenem, moram pravo u fiskulturnu salu. Svejedno vam hvala, mnogo vam hvala, gospodine. Onda smo se rukovali, uz ostale gluposti. To me ipak gadno rastužilo. Javit ću vam se, gospodine. Rešite se tog gripa što pre. Zbogom, mladiću. Kad sam zatvorio vrata i pošao ka dnevnoj sobi, nešto mi je doviknuo, ali nisam ga dobro čuo. Ubeđen sam da je viknuo srećno. Nadam se da nije. Sve bih dao da nije. Ja nikada ne bih nekome doviknuo srećno. To užasno zvuči kad malo bolje razmisliš. Ja sam najgori lažov na svetu, jezivo nešto. Čak i kad idem da kupim novine, a neko pita kuda ću, u stanju sam da kažem kako idem u operu. Strava. Kad sam rekao starom Spenceru da moram u fiskulturnu salu da bih pokupio opremu i ostalo, bila je to ordinarna laž. Nikad u životu nisam držao neku prokletu opremu u sali. U pensiju sam bio smešten u Osenburgerovom krilu nove zgrade. Tu su bili samo juniori i seniori. Ja sam bio junior. Učenik sa kojim sam delio sobu bio je senior. Naš deo zgrade dobio ime po tom Osenburgeru koji je nekada išao u pensiji. Namlatio je silne pare kao pogrebnik kad je izašao iz pensija. Šta je uradio? Osnovao je lanac pogrebnih zavoda po čitavoj zemlji preko kojih čovek može da sahrani članove svoje porodice za jedno $5 po komadu. Trebalo je videti starog Osenburgera. Verovatno ih je samo trpao u džakovi i bacao u prvu reku. Sve u svemu, poklonio je pensiju gomilu para, pa su u našem delu zgrade dali njegovo ime. Kada je igran prvi ragbi meč u sezoni, on je stigao u svom monstruoznom Cadillacu, pa smo svi morali da ustanemo na tribinama i imitiramo lokomotivu. To je kao neki pozdrav. Sledećeg jutra je u kapeli održao govor koji je trajao jedno 10 sati. Počeo je s 50-ak bajatih viceva, tek da nam pokaže kako je on neki normalan tip. Jaka stvar. Onda nam je rekao kako se nikad nije stideo kad se nađe u nekoj nevolji ili negde da klekne na kolena i pomoli se Bogu. Rekao nam je kako bi uvek trebalo da se molimo Bogu, da razgovaramo s njim i tako to, gde god se nalazili. Rekao je kako bi trebali da mislimo o Isusu kao da nam je drugar. Izjavio je da on neprestano razgovara sa Isusom, čak i kad vozi auto. To me dotuklo. Lepo sam mogao da vidim tog debelog dvoličnog Skota kako ubacuje u prvu i moli Isusa da mu pošalje što više leševa. Jedino što je vredilo u čitavom govoru bilo je baš na sredini. Hvalio nam se kakav je on sjajan momak bio, kakva lavčina i sve. Kada je lik koji je sedeo u redu ispred mene, Edgar Maršala, iznenada odvalio taj gromoglasni prdež. Prilično sirova fora usred kapele i svega, ali komično je ispalo. Dobri stari Maršala. Malo je falilo da razvali krov. Teško da se iko glasno smejao, a stari Osenburger pravio se da ništa nije čuo. Ali je stari Tarmer, naš direktor, sedeo odmah do njega na podijumu i lepo se videlo da je on čuo. Ljudi moji, kako je pobesneo. Ništa nije rekao, ali zato nas je predveče poslao u salu za prinudno učenje, a onda došao i održao nam govor. Rekao je kako učenik koji je izazvao nered u kapeli nije dostojan da pohađa pensiji. Pokušali smo da ubedimo starog Maršalu da grune još jednom, baš usred tirade starog Tarmera, ali nije bio adekvatno raspoložen. Sve u svemu,
Eto gde sam bio smešten u pensiju, u memorialnom krilu starog Osenburgera u novoj zgradi. Lepo je bilo vratiti se u sobu posle starog Spencera, jer su svi još bili na utakmici, a u sobi je za promenu bilo uključeno grejanje. Baš je prijalo. Skinuo sam mantil i kravatu i otkopčao kragnu, a onda stavio kapu koju sam tog jutra kupio u Njujorku. To je bila neka crvena lovačka kapa od onih sa maksimalno dugačkim štitnikom. Video sam i u izlogu neke sportske radnje kad smo izašli iz podzemne, baš kad sam primetio da sam izgubio sve one proklete mečeve. Koštala me samo $1. Nosio sam je sa štitnikom okrenutim naopako ka potiljku, prilično kulovski, priznajem, ali tako mi se sviđalo. Dobro mi je stajala na opačke. Onda sam uzeo knjigu koju sam tada čitao i zaseo u fotelju. U svakoj sobi bile su po 2 fotelje. Jedna je bila moja, a drugu je koristio učenik s kojim sam delio sobu, Ward Stradletter. Nasloni su im bili u žalosnom stanju, jer je svako uvek sedao na njih, ali bile su to ipak prilično udobne fotelje. Knjigu koju sam čitao uzeo sam iz biblioteke, ali greškom. Tek kad sam se vratio u sobu, primetio sam da su mi dali pogrešnu knjigu. Dali su mi Iz Afrike od Isaka Dinensena. Mislio sam da je nešto dosadno, ali nije, baš dobra knjiga. Prilično sam nepismen, ali dosta čitam. Moj najomiljeniji pisac je moj brat D.B., a sledeći na listi je Ring Lardner. Brat mi je poklonio jednu knjigu Ringa Lardnera za rođendan pre mog odlaska u pensiju. U njoj su bile neke smešne, sulude komedije, a bila je jedna priča o saobraćajcu koji se zaljubi u neku jako zgodnu devojku koja uvek prebrzo vozi. Ali taj saobraćajac je oženjen, pa ne može da se venča s njom ili tako to. Onda devojka kine zato što je opet prebrzo vozila. Ta me priča bukvalno oborila. Ja inače najviše volim knjige koje te bar povremeno zasmeju ili nešto. Čitam dosta klasika, kao Povratak u zavičaj, tako to, i volim ih, a čitam i dosta ratnih knjiga, detektivskih romana i slično. Ali nisam baš zaluđen za sve to. Ono što me stvarno obara je knjiga posle koje poželiš da ti je njen pisac najbolji prijatelj i da možeš da ga okreneš telefonom kad god ti dođe. To se ne dešava baš često. Ne bih imao ništa protiv da okrenem malo tog Isaka Dinesena i Ringa Lardnera je, ali D.B. mi je rekao da je on umro. Uzmimo, na primjer, knjigu Ljudski okovi od Somerseta Moma. Čitao sam je prošlog leta. To je prilično dobra knjiga i tako to, ali ne osjećam nikakvu želju da okrenem Somerseta Moma. Pre bih okrenuo starog Thomasa Hardija. Sviđa mi se ona njegova Justasija Vaj. Sve u svemu, stavio sam novu kapu, seo u fotelju i počeo da čitam tu knjigu Iz Afrike. Već sam je bio pročitao, ali hteo sam ponovo da pročitam neke delove. Međutim, pročitao sam samo 2-3 stranice kad sam čuo kako neko prolazi kroz zavese oko tuša. Nisam ni morao da gledam, odmah sam znao ko je. Bio je to Robert Eckley, lik iz susedne sobe. Između svake 2 sobe u našem krilu bio je zajednički tuš i stari Eckley je upadao u moju sobu 85 puta dnevno. Verovatno je bio jedini u čitavoj zgradi osim mene koji nije dole na utakmici. Teško da je ikud odlazio. Vrlo čudan lik. Bio je senior i već je pune 4 godine sedeo u pensiju, ali nikoga nikad nije zvao drugačije nego Eckley. Čak ga ni njegov sobni drug nikada nije zvao Bob ili bar Ek. Ako se ikad bude oženio, i žena će ga verovatno zvati Eckley. Bio je jedan od onih vrlo visokih tipova i imao je oko 193 spuštenih ramena i kvarnih zuba. Nikada ga nisam video da pere zube. Uvek su gadno izgledali, kao obrasli žabokrečinom i mogla je skoro muka da ti pripadne kad ga vidiš u sali za ručavanje ustiju punih pirea i graška ili nečeg. Osim toga bio je pun bubuljica. Ne samo po čelu ili bradi, kao kod većine, već po čitavom licu. Povrh svega bio je prilično zloban tip. Nisam baš ludovao za njim, moram da priznam. Osjećao sam kako stoji na ivici tuš kade iza moje fotelje i proverava da li je Stradletter tu. Mrzeo je Stradlettera i nikad nije ulazio u sobu kad je Stradletter tu. Gotovo svakoga je mrzeo u suštini.
Sišao je sa ivice tuškade i ušetao u sobu. Zdravo, rekao je. Uvek bi to izgovorio kao da mu je strahovito dosadno ili kao da je užasno umoran. Nije hteo da pomisliš kako ti on dolazi u posetu ili nešto. Hteo da pomisliš kako je, Bože moj, greškom ušetao u sobu. Zdravo, rekao sam, ali nisam odvojio pogled s knjige. Kod lika, kao što je Ekli, ako samo odvojiš pogled s knjige, gotov si. Gotov si kako god okreneš, ali ne tako brzo ako ne gledaš u njegovom pravcu. Počeo je da se muva po sobi vrlo usporeno kao i uvek, uzimajući usput razne stvari sa stola i komode. Uvek je uzimao tuđe stvari, razgledao ih. Ljudi moji, ponekad me baš nervirao. Kako je bilo mačevanje, rekao je. Samo je hteo da me prekine u čitanju. Uopšte ga nije zanimalo mačevanje. Jesmo li pobedili, a? Niko nije pobedio, rekoh. Naravno, nisam pogledao prema njemu. Šta, rekao je? Večito je terao čoveka da mu sve 2 put kaže. Niko nije pobedio, rekoh. Krišom sam pogledao u stranu da vidim šta to petlja oko moje komode. Gledao je sliku jedne devojke s kojom sam izlazio u Njujorku, Sally Hayes. Mora da je uzimao i razgledao tu prokletu sliku bar 5000 puta od kad sam je dobio. I uvek bi je kad završi s gledanjem vratio na pogrešno mesto. Namerno je to radio, lepo se videlo. Niko nije pobedio, rekao je. Kako to? Ostavio sam proklete mačeve i opremu u podzemnoj i dalje nisam gledala u njega. U podzemnoj? Isuse, izgubio si ih, misliš? Ušli smo u pogrešan voz, stalno sam morao da ustajem i gledam onu idiotsku mapu. Prišao je i nacrtao mi se baš ispred svetla. Ej, rekoh, već 20. put čitam istu rečenicu od kako si ušao. Svako drugi, osim Eklija, shvatio bi prokletu poruku. Ali ne i on. Misliš da će te naterati da ih platiš, a? Rekao je. Ne znam i ne zanima me. Što ne bi malo seo ili nešto, Ekli, sinko, stojiš mi na prokletom svetlu. Nije voleo kad mu kažeš Ekli, sinko. Uvek mi je govorio da sam glupi klinac jer ja imam 16, a on 18 godina. Izluđivalo ga je kad mu kažem Ekli, sinko. I dalje je stajao na istom mestu. Bio je baš onaj tip čoveka koji neće da se skloni sa svetla kad traži da se skloni. On to na kraju i učini, ali mu treba mnogo više vremena kad to tražiš od njega. Šta kog đavola radiš, rekao je. Čitam knjigu. Muno je knjigu prema meni da bi video naslov. Valja li nešto, rekao je. Ova rečenica koju čitam je fenomenalna. Umem da budem prilično sarkastičan kad sam raspoložen za to. Ali on nije shvatio. Opet je počeo da se muva po sobi uzimajući razne moje stvari, a i stred leterove. Na kraju sam spustio knjigu na pod. Teško je bilo pročitati nešto pored tipa kao što je Ekli. Bilo je u stvari nemoguće. Duboko sam se zavalio u fotelju i posmatrao starog Eklija kako se baškari kao u svojoj kući. Bio sam nešto kao umoran od putovanja u Njujork i ostalog, pa sam počeo da zevam. Onda sam krenuo malo da se glupiram. Nekad se tako glupiram do besvesti, samo da se spasem dosade. Šta sam uradio? Okrenuo sam štitnik one lovačke kape napred i nabio ga skroz preko očiju. Tako ništa živo nisam mogao da vidim. Mislim da sam oslepeo, rekao sam nekim krajnje plomuklim glasom. Majčice draga, kako je mračno ovde. Ti si lud, stvarno si lud, reče Ekli. Majčice draga, pruži mi ruku. Zašto nećeš da mi pružiš ruku? Isuse, odrasti već jedno. Počeo sam da pipam oko sebe kao slepac, ali nisam ustao ili nešto. Samo sam govorio, majčice draga, zašto nećeš da mi pružiš ruku? Uživam ponekad u takvim stvarima. Osim toga, znao sam da to izluđuje starog Eklija. On bi uvek probudio starog sadistu u meni. Prilično sam često bio sadista prema njemu. Na kraju sam ipak prestao, okrenuo sam štitnik nazad i opustio se. Čije je ovo, rekao Ekli. Podigao je Stradlaterov bandaž za koleno da mi ga pokaže. Taj Ekli je uzimao šta god mu padne pod ruku. Uzeo bi čak i nečije gaće ili nešto. Rekao sam mu da je Stradlaterov, pa ga je bacio na njegov krevet. Uzeo ga je sa Stradlaterove komode da bi ga bacio na njegov krevet.
Onda je prišao i seo na naslon sred Letterove fotelje. On nikada nije sedao u fotelju, isključivo na naslon. Gde si kog đavola pokupio tu kapu, rekao je. U Njujorku. Pošto? $1. Opljačkali su te. Onda je počeo da krajem šibice čisti proklete nokte. Večito je čistio nokte. To je bilo komično u neku ruku. Zubi su mu uvek bili kao obrasli žabokrečinom, a uši odvratno prljave, ali on večito čistio nokte. Valjda je mislio da je zato neviđeno čist i uredan lik. Ponovo se zagleda u moju kapu dok je čistio nokte. U mom kraju nosili smo takve kape za ubijanje jelena, čoveče, rekao je. To je kapa za ubijanje jelena. Kad bi se zezali, rekao. Skinuo sam je i pogledao. Škiljio sam na jedno oko, kao da nišanim u nju. Ovo je kapa za ubijanje ljudi, rekoh. I ja u ovoj kapi pucam na ljude. Znaju li tvoji da si izbačen? Ne. Gde je kog đavola taj Stradlater, a? Dole je na utakmici, poveo je neku ribu. Zevnuo sam, razbijao sam se od zevanja, u sobi je bilo pakleno vruće. Samo ti se spavalo. U pensiju se čovek ili smrzavao do smrti ili je umirao od vrućine. Čuveni Stradlater, rekli. Ej, daj mi časko makazice, hoćeš? Jesu li ti pri ruci? Ne, već sam ih spakovao. Skroz su tamo gore u plakaru. Izvadi ih časkom, hoćeš, reče Ekli, samo da odsečem onu zanokticu. Uopšte ga nije brinulo da li si nešto spakovao i ostavio skroz gore u plakaru. Ipak sam mu ih dao, za malo da poginem usput. U trenutku kad sam otvorio plakar, Stradlaterov teniski reket u drvenoj kutiji i sve, pao mi je pravo na glavu. Baš je puklo i gadno me zabolelo. Stari Ekli, samo što nije pao mrtav. Počeo je da se smeje kao lud, nekim visokim falsetom. Cerekao se čitavo vreme dok sam skidao kofer i vadio makazice za njega. Ne tako neku stvar kad čoveku padne stena na glavu ili nešto. Ekliju bi gaće spale od smeha na tako neku stvar. Imaš neviđen smisao za humor, Ekli, sinko, rekao. Jesi li svestan toga? Pružio sam mu makazice. Daj da ti bude menadžer, ubacit ću te na prokleti radio. Seo sam opet u fotelju, a on počeo da seče svoje ogromne rožnate nokte. Zašto ne upotrebiš 100 ili nešto, rekao mu. Seci ih na stolom, hoćeš? Nisam baš raspoložen da noćas gazim bos po tvojim kretenskim noktima. On je svejedno nastavio da ih seče na pod. Kakvi bizgovski maniri, najozbiljniji. Ko je ta Stradlaterova riba, rekao je. Večito je vodio statistiku s kim Stradlater izlazi i ako ga je toliko mrzeo. Ne znam. Zašto? Onako, čoveče, baš ne podnosim tog kretena. Nikad nisam podnosio tog kretena. On luduje za tobom. Izjavio je da si pravi pravcati princ, rekao. Prilično često govorim ljudima da su prinčevi. To me kao spašava od dosade, štari. Uvek se drži nekako superiorno, reče Ekli. Baš ne podnosim tog kretena. Čovek bi pomislio da je... Ej, da li bih hteo da sečeš nokte nad stolom, rekao. Već 50 puta sam ti... Uvek se drži nekako prokleto superiorno, reče Ekli. Ne verujem da taj kreten ima mozga u glavi, on samo misli da ga ima. Misli da je neki Ekli, hoćeš li, molim te, da sečeš proklete nokte nad stolom? 50 puta sam ti rekao. Počeo da seče nokte iznad stola za promenu. Jedini način da ga nateraš da uradi nešto je bio da drekneš na njega. Posmatrao sam ga neko vreme. Onda sam mu rekao. Besan si na Stradlatera zato što je rekao ono o pranju tvojih zuba. Ali nije hteo da te uvredi. Možda to nije rekao kako treba ili nešto, ali nije mislio ništa uvredljivo. Mislio je samo kako bi ti bolje izgledao i bolje se osjećao kad bi, recimo, oprao zube ponekad. Perem ja zube. Mani se ti toga. Ne, ne pereš. Lepo sam video da ne pereš, rekao. Ali nisam to rekao zlobno. Bilo mi ga nekako žao. Mislim, nije baš prijemo kad ti neko kaže da ne pereš zube. Stradlater je u pravu. Nije on tako loš, rekao. Ti ga ne poznaješ, u tome je problem. Svejedno mislim da je kreten, umišljeni kreten, to je on. Jeste umišljen,
ali ume da bude velikodušan u nekim stvarima, najozbiljnije, rekao. Vidi, uzmemo, na primjer, da Stradlater nosi kravatu ili tako nešto što se tebi sviđa. Recimo da ima kravatu koja se tebi užasno sviđa, dajem ti samo primjer, razumeš? Znaš ti šta bi on uradio? Verovatno bi je skinuo i dao ti je. Ozbiljno bi to uradio. Ili, znaš šta bi uradio? Ostavio bi je na tvom krevetu ili tako to. Ali dao bi ti prokletu kravatu. Većina drugih verovatno bi samo, pa šta reče Ekli, da ja imam njegove pare i ja bih. Ne bi, odmahnuo sam glavom. Ne bi. Ekli, sinko, da ti imaš njegove pare, bio bi jedan od najvećih. Ne zove me Ekli, sinko, mogu prokleti otac da ti budem. Ne možeš, ljudi moji, baš je bio naporan ponekad. Nikad ne bi propustio priliku da te obavesti kako ti imaš 16, a on 18 godina. Kao prvo, ne bih te primio u svoju porodicu, rekao. Dobro, samo prestani da me zoveš. Najednom su se otvorila vrata i upao je stari Stradlater u velikoj žurbi. Uvek je bio u nekoj žurbi. Sve je bilo užasno važno. Pričao mi i prilepio mi dva, nazovi šaljiva šamara, što stvarno može da iznervira ponekad. Slušaj, rekao je. Izlaziš li negde posebno večeras? Ne znam, možda. Šta se kog đavola dešava napolju? Pada sneg. Imao je snega po čitavom kaputu. Aha, slušaj. Ako nigde posebno ne izlažiš večeras, da li bi mi pozajmio onaj tvoj karirani sako? Ko je pobedio, upitah. Tek je poluvreme, mi odlazimo, reče Stradlater. Bez zezanja, hoćeš li da nosiš taj sako večeras ili nećeš? Prosuo sam neko sranje po mom sivom flanelskom. Ne, ali neću da ga razvučem tim tvojim ramenima, rekao. Bili smo otprilike iste visine, ali on bio 2 puta teži od mene, onako kao razbacan u ramenima. Neću da ga razvučem, prišao je plakaru u velikoj žurbi. Kako si, Ekli, rekao Ekliju. Ako ništa drugo, bio je prilično ljubazan tip Stradlater. Bila je to delimično lažna ljubaznost, ali bar je uvek pozdravljao Eklija i sve. Ekli je samo nešto promumlao kad mu je Stradlater rekao kako si. Nije hteo da mu odgovori, ali nije imao petlje da ništa ne promumla. Onda mi je rekao, idem ja sad, vidimo se. Važi, rekao, ne može se reći ti kad slomio nečije srce odlaskom u svoju sobu. Stradlater je počeo da skida kaput, kravatu i ostalo. Mislim da bih mogao da se obrijem na brzinu, rekao je. Ima je prilično jaku bradu, nema šta. Gde ti je riba, upitah? Čeka me u aneksu. Onda je izašao iz sobe s toaletnim priborom i peškirom ispod miške. Onako, bez košulje ili nečega. Večito je šetao naokolo, pokazujući svoj goli torzu, jer je mislio da je bogovski građen. I jeste, moram da priznam. Pravimo malu pauzu, pa se vidimo uskoro.